Želi danas javnost da obavesti o dve aktuelne teme iz parlamentarnog života Srbije. Naime, Marinika Tepić, predsednik odbora za spoljne poslove, inače član Čankove lige, juče je obmanula javnost Srbije i nanela veliku štetu Narodnoj skupštini, narušila dostojanstvo, tako što je iznela netačnu tvrdnju da je u Narodnoj skupštinu stigao preveden dokument, izveštaj koji su Michaela Davenporta, koji su pokušali na odboru da podmetnu na engleskom jeziku. Dakle, to nije tačno. Članovi odbora nisu dobili taj preveden tekst, a čak i kada bude preveden, Srpska radikalna stranka neće menjati stav zato što nije promenjen poslovnik. Po našem poslovniku on ni u tom slučaju neće moći prisustvovati radu odbora, ali o izveštaju prevedenom na srpski jezik će se svakako raspravljati i treba da se raspravlja. Ne bi nama srpskim radikalima smetalo da Marinika Tepić podržava na koji god hoće način Michaela Davenporta kao član stranke Nenada Čanka. Ali kao predsednik odbora, skupštinskog odbora, nema pravo da obmanjuje javnost, nema pravo da laže. Dakle, mi ponavljamo da preveden izveštaj Evropske komisije i Michaela Davenporta preveden na srpski jezik nije došao u Narodnu skupštinu, odnosno nije došao do članova odbora za spoljne poslove. Druga tema o kojoj želimo da govorimo jeste ono što se desilo na jučerašnjoj sednici, a vezano je za predloge četiri zakona iz krivično-pravne oblasti. Mi, naravno, smo izneli svoj stav i tvrdnju da ovakvi zakoni ne treba da postoje u našem pravnom sistemu. Insistirali smo i insistiramo da se izvrši ozbiljna kodifikacija krivičnog zakonika, da se svaki dan ne izmišljaju nova krivična dela. I ono čemu je najviše pažnje juče posvećeno, ne samo od strane poslanika Srpske radikalne stranke, nego i drugih poslanika, jeste izmena krivičnog zakonika dodavanjem jednog člana koji preti kaznom zatvora za svakom onom ko, ajde da najjednostavnije kažem, ko negira postojanje genocida. I očigledno je da, pošto je to najavljivano već nekoliko meseci, očigledno je da na ovaj način režim pokušava da spreči sve one koji su uvereni u istinu da u Srebrenici nije bilo genocida, da o tome više ne sme da se govori pod pretnjom zatvorske kazne. To je nešto što je neprihvatljivo, bez obzira na nekakve eventualno postojanje nekakvih presuda, pravosnažnih, nepravosnažnih. Nikada niko ne može zabraniti nekome da kaže ono što misli, jer je to najgrublje kršenje Ustava. Niko nikome ne može zabraniti nekom ko se kao naučnik bavi nekom oblašću da analizira, da zaključuje, da iznosi stavove i tako dalje. A zašto smo to želeli danas posebno da naglasimo? Zato što je ministar pravde juče izrekla jednu skandaloznu rečenicu. Kada je pokušala da objasni da je ta izmena krivičnog zakonika koja, dakle, zabranjuje negiranje genocida, pokušala da odbrani tu izmenu, rekla je ovako: pa znate, ja mislim da je ovo dobra formulacija, ovu formulaciju tačno su nam napisali u Komisiji Evropske unije. E, to je taj skandal, da nama pišu predloge zakona u Evropskoj uniji, u njihovim komisijama, da u ministarstvima i u vladi uopšte ne obrate pažnju na tako nešto, a tek narodni poslanici koji su tu samo da glasaju, govorimo o poslanicima vladajuće koalicije, to je nešto
što je apsolutno neprihvatljivo, što želimo da žigošemo, što želimo da skrenemo pažnju javnosti Srbije, kao i na činjenicu da ćemo svakako tražiti ispitivanje ustavnosti ove odredbe ukoliko bude zaista usvojena u danu za glasanje. Evo, imali smo toliko. Ako imate pitanja, izvolite. Narodni poslanici u Narodnoj skupštini su na osnovu izborne volje građana. Narodni poslanici, to je stav Srpske radikalne stranke, treba da odgovaraju građanima na nekim narednim izborima. Na koji način neko želi da ostvari neko svoje možda ugroženo pravo, govorim možda zato što se radi o nekim drugim poslaničkim grupama i prosto ne želimo da učestvujemo na bilo koji način ni na strani jednih ni na strani drugih, ali što se tiče nas, mi mislimo da je poslanik u obavezi da se izbori za pravo da radi svoj posao narodnog poslanika. Često, verovatno, mora da se pribegne i nekim, ajde, uslovno rečeno, ružnim rečima ili, ne znam, nekom možda grubljem načinu, ali mora da se shvati da Narodna skupština nije narodno pozorište. U Narodnoj skupštini je zaista normalno i da se raspravlja, i da se debatuje, i da padne neka teška reč. Naravno, onaj ko je spreman da izgovori neku tešku reč treba da bude spreman i da primi ako je čuje od nekog drugog. Tako da, prosto mislim da se još uvek u Narodnoj skupštini kod nas nije desilo ništa što bi bilo nešto, ne znam koliko, skandalozno. Radikali će učiniti sve da Michael Davenport ne dođe, da Michael Davenport ne govori na odboru iz prostog razloga što to ne dozvoljava poslovnik. Ukoliko vladajuća većina želi da on dođe, oni imaju većinu, mogu da promene poslovnik, evo, sad da prekinu ovu sednicu, da stave na dnevni red izmene poslovnika, ako tako nešto izglasaju, mi na to ne možemo da utičemo. Dokle god nas štiti poslovnik, zakon o Narodnoj skupštini i Ustav Republike Srbije, mi ćemo se ponašati upravo u skladu sa tim aktima. Ako dođe, onda će nas čuti. Mi njega, ne daj Bože, ne znamo, vidjet ćemo. Hvala vam. Ako nemate više pitanja, hvala vam.